šta ja mogu misliti nakon ovoga svega? Ajde, kad si tako pametna, odgovori mi. Ma odakle ti ideja? Odakle da ideš napadat najopasniju bandu u ovom kraju dok ja s njima pregovaram, boga ti skupljam pare? Ajde, reci. Čača, kažem ti, smiri se. Roba je već kod Vinke i sve je riješeno. Ma ništa nije riješeno, Petra. Tek sad počinje. Ma jesi ti vidjela kako je on nama poruku ostavio? Ajde, reci mi, kad ste vi točno bili tamo? Sinoć, rekla sam ti to već. Sinoć, preciznije, Petra, preciznije. Točno u koliko sati i koliko minuta je akcija počela i do koliko sati i koliko minuta je akcija trajala. Precizno moraš. Što precizno? Šta sam trebala štopat? Ne znam. Babo Isova. Zašto je to sad bitno? Bitno je. Ako je Ljubo znao za napad pa srao, to je jedna poruka. A ako nije znao, e onda je to druga. Zašto ti misliš da je to govno poruka? Možda je čovjek samo trebao ići na WC. Petrezine, nije to obično govno. To ti ima posebno značenje. Kako ti o tome govoriš sa poštovanjem? Evo nas! Ešu. Ajde, učite. Pa što je, ti ona sad nepokretna. Pa nije, nego je nemoćna i... Eto šta bi on htio, kad već nisam mrtva, nek budem nepokretna. Joj, baba, nek si se ti nama vratila. Kako je moja najdraža punca? Nikako, eto. Je? Ja sam mislila da ćeš ti doći po mene, a ne da me tu vozaju, nosaju nek nepoznati ljudi. Pa, to su bolničari, to je njihov posao, je li tako? Šta radi? Di ćeš? Moram. On to mora vratiti natrag. Kažu u bolnici da je 101, boga. No to? Da. Nemoj se. Hajde, kakva je situacija u zdravstvu. Dobro da me nisu dovezli na tačkama. Nemoj tako. Ipak nisu ozdravila po duhu sve. Hajde, hvala, dođenja. Hajde, Zorka, zagrli ti Andriju. Hajde, ja. Samo ti mene zagrli. Znaš što sam spala, da mi ti budeš jedini oslonac u životu. Tako odsuđeno. Majko. Koga će oni napadat? Mi se jedni mekinjaši. Sad ću sve prijaviti. Nemoj nikog zvat, molim te. Što nemoj zvat? Dignut ću i tvoju i moju stanicu sad na noge. Sad ću i... Nikog ne zovi, ništa se nije dogodilo. Kako se nije dogodilo? Šta se nije dogodilo? Da nije bilo mene i borilačkih vještina kojima se smio, sad bi imao više očiju nego zuba u glavi. To je sve zbog Kreše. Napali smo me zbog njega. Ne kontam, šta su misli da si ti on ili da si on ti? Lopina mi juče maznila uniform. Molim? Uću ga kozevica. Jo. A tu si! Stani! Šta stani, ma šta? Stani! Sa zemljom ću te sastavit! Održat ću... Sastavit ću te hobe, betonažu! Jesme čuo? Stani, održat ću mu ja bukvicu, ajde! Ma kakvu bukvicu, bukvi! No šta? Prebit ću te ko vola u ličko, gubi se smo čuo! Mogu ga i ja prebit, stani! Dobro jesi ti normalan, tebi fali pola mozga ili si pobudalio sam od sebe, šta je bilo? Šta je bilo? A šta je bilo? Šta je bilo? Slešte kad jednu zidarsku klepim, vidi šta je bilo! Koliko moraš bit poremećen ili glup ili ne znam šta, uzeti čačinu uniformu i ići tamo one kriminalce tuđi. Ja. Šta je? Šta je? Glavo. Nisam ja prvi počeo. Ja sam s njima samo pričao, onda su se pojavila ta šestorica. Kako sa šestorica? Pa malo prije si rekao da ih je bilo pet. Je, pet ih je bilo. Ali onda je došao taj šesti meni s leđa dok sam se ja branio. A mi se ne branimo, mi napadamo. A čime? Šta ni pištolj nisi imao? Pa jesi ti rekao da idem samo porazgovara, šta ću... Pištolj se nosi da se preplaši protivnik, a ne samo da se koristi. Kako goloruk? Pa nigdje ne ideš goloruk. Ti su policajci bili jako, jako opasni. Cipelama su nas gađali. Ne poduzimaj više ništa, dok ja... Sve dobro ne provjerim. S tako agresivnom policijom
se nije zašalit. Prosti, evo. Marka sam. Marka sam istovario i sad su ova kolica lijepa samo tvoje. Šta će mi to? Pa meni to ne treba. E pa znam ja da ti misliš da ne treba. Ali treba će ti bar ovih dana dok mi ja na ovako dolazi sebi. Znaš šta, došla sam ja k sebi prije nek što sam morala. I to zbog vas. Znaš ti šta me dočekalo? Govna, pljačke, ispitivanje na policiji. Da. Postali ste banda najgora. A još ste se međusobno i podijelili, a? Pa nemam ja tu šta reći. Ali kad nama tebe nema, onda su ovdje sve nekako počeli raspadat. Slušaj me, šta će meni tako lice? Šta? Jel ti mene hoćeš opet u bolnicu spremiti? Ma ne daj Bože, pa nisam ja htio tebe ni prvi put, ali tako se dogodilo. Ja sam od početka bio protiv tih školjki i tih plodova mora jer znam da je to opasno, eto. I, ali ništa, nema veze, ja sam spreman snosi svoj dio odgovornosti i evo, zato ti se ja stavljam na raspolaganje i molim te reci sve što hoćeš. Hoćeš šetnju, hoćeš masažu, hoćeš kremice, hoćeš, a ako ti je dosadno noću, ti samo mene zovi i evo, ja full servis 24 sata. Eto, šta drugo da ti kažem? Mislio sam da je lop. Jao, prosti brate, pa nisam ti onaš kako sam se prep. Aj da ti kavu skuham, a? Radijem, daj leda. Leda, evo odmah. Izbiće mi kvrga veća nego taj tvoj nos. Je, samo ti rugaj. Znaš ti koliko je žena pao na taj nos? Koje su padale? Brate, sve su pale na taj nos, aj. Ne prdi. Šta mi je s kavom? Dobit ćeš samo da se smirim, bogati srce mi lupa. Jesi me prepo. Šta si radi u mom WC-u? Nije tvoj WC, nego WC od vatrogasna. Spavao sam tu. Spavao si u WC-u? Nisam spavao u WC-u, ali kako je krenulo, ne bi meni to čudilo. A kako si me opalio? Evo ti sad. A kada mi ja kažem da sam jak, svi mi se rugate. Pa svi rugate. Šta ti hoćeš? Ne brine, došao sam po ostatak stvari. Idem ja. Čisto da znaš, prestajem sa švercom. Nemam pojma od čega ću živjeti kako, ali važno je da si ti dobio što si htio. Ništa ja tebi ne vjerujem. I nemoj.